Ove travke, šta im vrede, šta to ima da se jede? Gle, svud ruže, lale stoje i šeboj razne boje. A baš nigde tikva neka ili korinča kod duleka, pa bar da je cvet do cvetka, da je reda i poretka. Već tu leja, tamo bokor, prava zbrka, jad i pokor. Stante ljudi tašta glavo, da vidite umlje pravo, da saznate šta ja vredim, kad prionem vrt da sredim. Bila ponoć, nema gruva. Vrtar spava, vrt ne čuva. I na poso svinja preže, kida lišće, čupa vreže, po lejama rovi, rije, lomi pritke i saksije, porazbaca cveće svuda i napravi 300 čuda. A kad sinu sunce vrelo, jadno cveće pade svelo. Thank you.
svi dobri. Da, da, Zora Sarahmitić je lekar koja je otišla u Krajinu, lečila tamo ranjenike, potom iz Krajine otišla na Kosovo i Metohiju, lečila ranjenike na Kosovu i Metohiji u ratnim danima, sve vreme vodila dnevnik, hroniku. I u toj hronici postoji otklon, postoji distanca, vrlo interesantna. Ona je svesna šta se događa, a kao jedan vrsni lekar, humanista, leči naše ranjenike. I ovdje sam izabrao jedan deo iz novog teksta koji je ona pisala, gde se seća šta se dogodilo i šta se događalo sa našim ranjenicima. Ti ljudi koji su se prvo lečeni u Rudo, potom vukli po ulicama, prosili, to smo sve mi dozvolili. I u hotelu Jugoslavija je bila jedna donatorska konferencija gde je jedan od tih ljudi koji je pre rata bio značajan slikar, učestvovao u toj donatorskoj konferenciji, on je u ratu ostao bez obe noge. Potresno je gde je on pokušavao da sačuva svoje dostojanstvo tako što je za svoje radove koje je dobivao minimalni neki novac kupovao ruže i u kolicima delio te ruže devojkama. Ali da kažemo još nešto o Zorici. Zorica je sada lekar u Oslu, pošto na jednoj od tih njenih promocija knjige Pad Krajine bila je napadnuta od naprednih novinara i ne samo rečima nego i fizički, i njoj su se događale potresne stvari zato što je bila pravi svedok. Ona je svedočila o tome šta se događalo srpskom narodu. U Oslu, u Norveškoj, je uradila prvu stvar, a to je prevela je pisma Isidore Sekulić, pisma iz Norveške. Upravo 100 godina posle posle pisama iz Norveške dogodio se prevod. I šta si je naša ambasada učinila? Naša ambasada je tražila da Zorica plati autorska prava za delo da bi se Isidora Sekulić štampala u Norveškoj, i ona je morala da plati našoj ambasadi autorska prava i za Isidoru Sekulić. Ja sam tu knjigu, taj prevod predložio za nagradu. Ta knjiga, taj prevod je dobio nagradu Akademije Ivo Andrić, ona je bila, njena čerka je bila ovde. U ovom trenutku Zorica radi na dokazivanju šta se sve dogodilo sa preko 10.000 naših zarobljenika koje su Nemci poslali u Norvešku i koji su strašno stradali tamo. Od tih 10.000 vratilo se svega nekoliko stotina. Norveška vlada smatra to svojom sramotom i smatra to svojim porazom i učestvovala je u razjašnjenju i štampanu jedne knjige jednog od tih zarobljenika koji je ostao u Norveškoj i koji je napisao knjigu. Ta knjiga treba sada da se pojavi na srpskom jeziku, pošto je taj naš zarobljenik ostao tamo. Drugi tekst o kome ću ja nekoliko reći jeste naš Miodrag Matický, koji je Vršćanin, i samo da čujemo te uvodne reči. Naša porodična grobnica u Vršcu je na 10 koraka od Sterijinog groba. I onda on govori kako se sreće sa Sterijom upravo tamo na groblju u Vršcu, i ceo njegov razgovor oko Sterijih nekoliko pesama. Ja sam dužan da vas obavestim da je našem kolegi profesoru, doktoru,
akademiku ruskom Miloslavu Šutiću, ima problem sa kičmom i nije mogao da dođe, iako je vrlo sretan što se u ovom broju pojavljuje njegov tekst, odnosno njegovo izlaganje koje je on u Rusiji pre nekoliko godina izložio u Ruskoj akademiji za nauka odeljenju za estetiku i gde je poredio našu pojam žrtve Gojkovice sa Euripidovom dramom žrtva Ifigenija u Taulidi. Dakle, kada se kaže, Euripid kaže da se mora žrtvovati čerka Antigona da bi mogli Ahejci da pređu u Iliji. Svi znate taj moment. Šutić je to izvrsno uradio, to je jedna velika studija. Podsećam na njegovu priču koja se u prošlom godinu pojavila, Mog Pauna boli glava, koja je takođe veoma interesantna. Hvala, čitajte najnoviji broj Draga. Thank you.
Thank you.